Deca u Cvetnoj čaroli, naziv je radionice gde će mališani dobiti priliku da nauče kako da aranžiraju cveće ili neki drugi poklon. Decu starosti od 8 do 14 godina stručni tim cvećare galerije će učiti koliko je bitno darivanje, na koji način uz veliku ljubav mogu pokloniti i najobičniji poklon uz najavu da ih na časovima očekuje dobra zabava. Radionica je planirana da se održi i održat će se 28. i 29. novembra, a od 25. oktobra je počela prijava dece i trajeće do 20. novembra. Obavezna je prijava dece za tu radionicu i evo o čemu se radi. Naša ideja i neka da kažem uopšte vizija, misija je da probudimo negde svest kod dece koliko je važno poklanjati osobama koje volimo, poklanjati im bilo šta. Taman to bila i porukica jedna. Koliko je u stvari važno posvetiti pažnju nekome i uglavnom su to žene, odnosno uglavnom se ženama poklanjaju, da kažem, i pažnja, cveće, pokloni, imamo i 8. mart, imamo tu puno praznika koji su vezani za žene i mi verujemo da možemo, da kažem, da pokrenemo tu kod dece, da i oni stvarno veruju u to, a to je da voljena žena je izvor lepote, nežnosti i podrške. Jer vreme je za žene, zar ne? Naša sagovornica ističe koliko je bitno probuditi u deci njihovu kreativnost, tako da, kako je rekla, njihova misija je da šire ljubav i radost. Radionica će se održavati tako što će na 15 minuta, otprilike svako dete, pošto im zakazujemo na 15 minuta, da se ne bi napravila velika gužva i da bismo mogli da posvetimo pažnju tom detetu koje je tu. Ono što je jako važno na početku, ćemo malo popričati sa njima, kome žele to nešto da poklone, što naprave. Jer kada imate motiv i kada znate kome ćete nešto da poklonite, onda nekako sva ljubav, energija, emocije se uključe u to što radite. Šta god to bilo, tako i ovo. Oni će praviti neke cvetne aranžmane, onako male, ukrašavati cvet sa nekim detaljima i sve ono da kažem što je prilagođeno njima za uzrast, znači decu od 8 do 14 godina. I onda će sami oni to praviti, naravno uz našu pomoć, ne mogu oni to sami, a prosto trudit ćemo se da to bude veći deo njihov, da bi se oni dobro osjećali da su oni to napravili. Ono što nam je važno takođe je da roditelji će na tih 15 minuta se udaljiti, jer deca onda imaju nekako veću slobodu, a mi smo tu da ih pomognemo oko svega što treba i prosto da ih negde motivišemo da ok, tada će pokloniti mami, seki, baki, nije bitno kome, drugarici, cvet ili nešto što naprave, ali isto tako da sutra sami mogu za desetak dana da im padne na pamet zašto ne bi svoje mami napisao neku lepu porukicu. Ne mora dati novac za to, ali neku lepu porukicu, prosto svest o tome da je lepo obradovati nekoga i pokloniti nekome nešto i ulepšati dan nekome, izmamiti osmeh. Ja smatram da je to divno. Deca očekuju i pokloni iznenađenja, za roditelje će se organizovati nagradna igra.